Dobar dan, deco. Zašto ja, nažalost, ne mogu biti u ozbiljnoj vezi sa nekim ko nije vegan? Ne zato što ja osuđujem ljude koji nisu vegani. Ja ljudima koji nisu vegani želim pomoći. Ja godinama nisam jeo vegansku hranu, nego sam jeo, ne znam, ono, nekakve posmrtne ostatke drugih životinja i nisam ni razmišljao o tome kad sam kupovao patike, da li su pravljene od, ne znam, kože, znači od kože krave ili od materijala koji su mnogo više etički, znači konoplje, svega i svačega. I ja shvatam da i razlog zašto sam ja jeo meso je zato što sam na to navikao, zato što su me time hranili, zato što sam mislio da je to normalno. Znači, prvo nisam ni znao da postoji druga mogućnost da se može biti i živeti zdravije i bolje i lepše bez toga. I druga stvar, kad sam saznao, onda je čitavo društvo je napravljeno tako da je svakome toliko normalno da se u životinji ubijaju ili da ih oni ubijaju, ne znam šta. Da vi zaista morate biti protiv sveta, što bi rekli, zato da zarad svog filozofskog ubeđenja do kojeg ste došli možda pre nedelju dana ili mesec dana. Tako da ja u potpunosti shvatam ljude koji nisu vegani. I razlog zašto pravim ove videe, prvo najprimim ih za vegane, baš me briga šta će vegani gledati. I drugo, najprimim ih za one koji nikad neće biti vegan. Svako će jednom biti vegan. Znači isto kao sa cigaretama, ili će te ostaviti cigarete, ili će vas cigarete ostaviti na groblju. Tako isto i sa mesom, ili ćete ostaviti meso, ili će vas meso ostaviti na groblju. Ali ja mislim da svako može da nađe u sebi to, da shvati da je prvo ekstremno nezdravo to raditi. Znači, to nije stvar shvatanja, to je stvar znanja. I kad pogleda dovoljno i kad osjeti na sebi i kad vidi kako se osjeća na jednoj drugoj hrani, da će biti bolje. I druga stvar, znači, to da jesti vegansku hranu bolje nego, odnosno pravu, dobru, biljnu hranu bolje nego meso, više niko normalan, mislim, dobro, ima dvoje, troje ljudi koji kažu da je bolje pušiti cigarete nego ne pušiti, ali, mislim, takvih ljudi je malo. I sve manje ljudi koji kažu da je bolje jesti meso nego, ne znam. Čak i ljudi koji kad kažu, o, naučna studija pokazala da nema razlike između slonine i ne znam šta. Znači, napravili su takvu studiju da se nije pokazala razlika. To je druga stvar. Kad neko namjerno tako napravi studiju da ne pokaže razliku. I druga stvar, kad neko napravi takvu studiju da pokaže da je meso bolje. Nema ni jedne studije koja pokazuje da je bolje jesti meso nego ne jesti. Osim ne jesti ništa. Ali, tako da, dve prepreke su do toga da neko bude vegan. Jedna je da bude, jedno je znanje, a drugo je, znači, što usprkos tom znanju ljudi će reći, ej, radit ću ja raditi kao što rade svi drugi i radit ću pripadati nekom društvu gde svi moji prijatelji odu u kafanu, najdu se ćevapa, u toj kafani nema ništa, samo ćevapi i šopska salata i ta salata nije veganska i da je napravim samo da mi daju seckani paradajz i hleb. Neću ja to da jedem, da se ponižavam i da mi se svi drugi smeju. Shvatam ja to. Znači, od dva razloga, drugi je pritisak društva. Ali, da se vratim na to, na sebe i na neku svoju vezu sa drugima. Znači, ako ću ja sa nekim biti u ozbiljnoj vezi, ta osoba će znati
sve razloge da je neko za nečiju vegansku dijetu. Bar one što se tiče zdravlja. A i one etičke. Znači, okej. Okay. Ako je nekome okej da ubija životinje i da im je potpuno svejedno, i to mogu da prihvatim. Ali ne mogu da prihvatim da namerno hoće da ubije životinje kad ne mora. Znači, da im je svejedno okej. Okay. Ali nije im svejedno za vlastito zdravlje, nije im svejedno kako će ostaviti planetu. Znači, ostaje samo taj pritisak društva. E sad, okej je to. Ja sam već na ovoj strani i ako ću zaista biti sa nekim, imati, videti se sa tom osobom svaki dan i ako ćemo živeti zajedno, ako ćemo deliti domaćinstvo i sve, naravno da ću ja sve učiniti da nešto u šta ja verujem, da tome napravim da to olakšam, da svaki dan bude i namirnica i svega i tofua i ukusnih jela i zanimljivog svega što bi iko mogao pojesti, dezerta i takvih stvari. Znači, da li ću vas kuvati ili samo nabaviti namirnice, nema veze. Ali hoću da kažem da pritisak društva više ne postoji zato što ljudi više vremena provode jedno s drugim nego što provode sa, ne znam, drugima. I, znači, ako se ta osoba samo da čeka da izađe iz kuće, da bi sebe otrovala, ne znam, kafa s mlekom, pa, ne znam, neki tiramisu, pa neki cevapi, pa pečeno prase, pa ne znam šta. Okej je to, to je stvar njihovog izbora. Ali, ako će ta osoba znati koliko je lepo i koliko je divno živeti na boljoj ishrani, koliko je fenomenalno osjetiti bolje zdravlje, osjetiti koliko je ukusna ta hrana, naročito kad malo prođe to mljackanje za mesom, pa umjesto 2-3 vrste mesa koje mi jedemo ceo život, piletina, svinjetina, jagnjetina, govedina, ribetina, to je to. Ako umjesto toga krene da jede samo gljiva, ima kod iole bolje gljivara stotine. Na zelenoj pijaci svega i svačega, biljne hrane, pogledajte, ukucajte hashtag vegan na Instagramu da vidite koliko lepote ima i svega. I ako će ta osoba povrh svega toga, znači povrh toga što ima podršku od mene u smislu nekom, sad nije sama, znači imam ja tu neku želju da budem, da podržim, da imamo neko društvo, da imamo ljude za kojima je isto tako bitno i ekologija i neki mir u svetu i neki veganizam i ne znam šta, i zdravlje od neke joge do svega i svačega. Ako ta osoba ne želi ni svoje zdravlje da poboljša, ni neki uticaj na društvo i sve, i ne želi da bude deo toga poboljšanja u svetu koje ja želim napraviti, onda verovatno ta osoba i ja nemamo dovoljno zajedničkog i dovoljno razloga da budemo zajedno. Ja ne kažem da je ovo jedina stvar na svetu, ali to isto, mislim, to isto kao sad ja da se zabavim sa balerinom ili ajde da kažem, ne znam, triatlonkom, i ona, ne znam, voli da radi triatlon i sve živo, a ja ona, ne znam, debljam se svaki dan i samo pušim i neću da makar da odem na jogu ili da malo izađem napolje, da trčim nešto, treniram, radim. To neće ići. Jer i taj sport je nešto što je bitno ljudima.
Meni je bitno da mi imamo nešto zajedničko, da ja imam s nekim šta da podijelim. Ne mora ta osoba da je bila vegan kad smo mi počeli, ali mi je vremenom bitno da makar kad smo zajedno za početak, pa da vremenom, znači ako ćemo jednom zaista biti u vezi ona i ja i biti zajedno i biti imati nešto duboko zajedničko, tu se toliko intime razgovora, htenja, razmeni između jednog drugog. Meni ne treba da neko sedi pored mene, pa sad eto, žensko je, pa se dobro je. Imam ja dovoljno prijatelja i ženskih i muških i za neke sitne ono ko koga hoće da poljubi ili da li se neko da završi u krevetu, i to je, to nije isto što je biti, zaista biti sa nekim. I ako ću da imam neku tu, ako ću da podelim sve njene i da prihvatim sve njene dobrote i sve što ona hoće i da želim da podržim nju u svemu tome što ona hoće da ostvari, što je njoj bitno u životu, očekujem da će ona mene podržati u nečemu. I ja ne mislim da je veganstvo nikakva stvar koju sam ja dostigao. Isto kao što mislim da je loše imati robove, mada je ok, sad da mogu legalno da imam robove i da mi neko pokloni dvoje, troje robova, koje god da su nacionalnosti ili ne znam šta, da kažem, eto, porobili smo sve Belgijance i sad su Belgijanci robovi, evo ti porodica Belgijanaca, pa neka oni rade za tebe. Mislim, prvo što bi radio je da ih pustim na slobodu, rekao bi, ok, bili su moji robovi, ja imam vlasništvo nad njima, pustio bi ih na slobodu. Isto tako mislim i za životinje i ne znam šta. Tako da ja ne mogu da budem sa nekim ko misli, a pa čekaj, zadržat ćemo ih, pa nek malo ono robijaju kod nas, pa ćemo onda da ih pustimo. Ja ne želim da budem sa takvom osobom. Isto tako kada ljudi shvate, znači ne može neko da bude sa mnom, a da ne čuje o tome i da ne zna koliko je meni to bitno. I zaista mi je to bitno i po pitanju mira u svetu i po pitanju zdravlja svačijeg, pa i njenog. Sad ja gledam ženu, da stivim svoju ženu, ne znam ono, da li je devojka, žena, supruga, šta li je, i da ne znam, dobije rak dojke, a pije mleko. Ja ne znam šta bih radio. Mislim, s jedne strane bilo bi mi žao, s druge strane šta da kažem, ono, jesi ti normalno, rekao sam ti, ono, i sad mislim, ono, sad ja treba da se vučem po bolnicama i ona, zbog neke gluposti. Tako da, i umno, i telesno, i na svaki način, jednostavno, i ovo je za mene moralno pitanje. Znači, zašto ubijati životinje koje nikome ništa nisu skrivili? Ja shvatim što je to bolest zavisnosti. Ja bi svakome pomogao da tu kroz tu bolest pređe. I ako im trebaju godine, okej. Okay. Ali isto kao što se neću zabavljati sa narkomanom koji neće da se skine sa heroina, tako se neću zabavljati ni sa mesožderom koji neće da se skine sa mesa, a truje nju samu i truje i mene, i truje planetu, i truje svakoga. Tako da, mislim, ne radi se o nerazumevanju, radi se o tome da je, kad imate neke etičke norme, ne želite da se, ja želim da ljudima pomogne, da ljudi dođu na neki moj nivo. Ako će ona biti da se zalaže za prava ljudi, za prava ne znam šta, i da bude, ne znam, da se zalaže za, ne znam, građansko pravo u Srbiji, ne mogu ja da budem ono da psujem cigane i ne znam šta, a da se ono, ne znam, bori za ljudska prava, pa kaže, pa eto, ono, moj dečko, on stvarno mrzi cigane, a eto, ja se borim za građansko prava, da svi budemo jednaki u, ne znam, u Srbiji, takve stvari. Mislim, to ne ide. Tako da, eto, čisto zbog toga, mislim da hoću da ljudi dođu da jedno drugom treba da pomognemo da dođemo na neki nivo. Ako će ona biti sportiskinja, ja bih hteo od nje da nešto naučim. Ja zaista želim da od osobe sa kojom sam naučim puno, ali hoću da i ona, da i sa njom podelim neke
makar najosnovnije delove neke humanosti. Za mene je ovo jedno osnovno ljudsko pravo, odnosno pravo drugih. Eto, to je to. Hvala što ste gledali video Čiče iz Rogača. Neće telefon da se isključi. Pritiskam stop i ne.